Danas se obeležava Svetski dan kućnih ljubimaca. Danas budite posvećeni svom ljubimcu, malo više nego obično je ovo na kontu toga što kažemo pazite svoje životinje. Pružite im ljubav i pažnju koju oni vama posvećuju svaki dan. Kažu, pas je čovekov najbolji prijatelj. Ali izgleda da je to i tačno. Psi razumeju naš govor tela i emocije, ali iznad svega bezuslovna ljubav i spremnost da nas prate do poslednjeg daha je ono što ih čini zaista posebnim. Marley, pored. Bravo, debeli. Koliko volim svog ljubimca, pa član naše porodice, to je to. Ne možete drugo, bez njega sad nikako. Toliko je ovaj... Koliko vremena provodite sa njim? Pa, boga mi, ceo dan. Ranije sam ga vodio na posao, tako da 24 sata smo bili zajedno. Sad malo teže, ali što više, to bolje. Ja volim ga previše. Baš. Pa radite se za njega? Nema šta ne radi, mislim, to više nego za moju ćerku i suprugu, verujte mi. Ona ima već 3 godine i 2 meseca, kod mene je od 2. meseca. I tako baš je vezana za mene. Živim ona i ja sami, ja je zovem Cimerka. Ona mi predstavlja drugara, tako ja volim da sam na polju, pa idemo tako na planinarenje, kampovanje, svuđe vodim. Provodim što više vremena, to bi značilo jedno 5-6 sati dnevno smo u šetnji, pošto je takav tip psa i treba je aktivnost. I mnogo je volim. Ucedam se samo njoj priča i samo se s njom družim. Iako se decenijama u Srbiji brine o psima lutalicama, taj problem i dalje nije rešen. Na ulicama se i dalje pojavljuju nove napuštene životinje koje ostavljaju nesavesni vlasnici. Činjenica je da su sve napuštene životinje ovde zato što ih je neko napustio. I da kažem, to je naravno jedan veliki razlog zašto imamo napuštene životinje na ulicama. Takođe, da kažem, ljudi kod nas još uvek nisu naklonjeni sterilizaciji pasa. I da kažem, to prekomerno razmnožavanje je drugi veliki razlog zašto ih imamo toliko. I zbog toga je sterilizacija upravo način da sprečimo nove razmnožavanje životinja, a da kažem, damo šansu onima koji su na ulici da pronađu svoj trajan dom. Mnoge studije pokazale su da životinje pozitivno utiču na čoveka na mnogo načina. Smanjuju krvni pritisak i nivo holesterola, pomažu i deci i odraslima u borbi sa anksioznošću. Ukoliko niste u mogućnosti da udomite psa, postoji drugi način na koje možete da im pomognete. Da ih nahranite, da im date vode ili ukoliko imate neko staro ćebe da im namestite kako bi im bilo toplije u ovim hladnim zimskim danima. Prisustvo ljubimca smanjuje osjećaj usamljenosti i izolacije i povećavaju šanse za upoznavanje novih ljudi. Ko zna, možda baš dok šetate svog ljubimca upoznate svoju srodnu dušu ili budućeg najboljeg prijatelja.